Biblija pokazuje put istinske sreće. Na putu otkrivenja tvojih radujem se kao za veliko bogatstvo. Uredbama tvojim naslađujem se. Psalam 119. 14. stih. Biblija našem pogledu otkriva neistraživa bogatstva i neprolazna blaga neba. Čoveka njegov najsnažniji impuls pokreće da teži za ličnom srećom u životu i Biblija priznaje tu želju i pokazuje nam da se celo nebo ujedinjuje sa čovekom u njegovim naporima da nađe istinsku sreću. Biblija nam otkriva uslove pod kojima čovek može da nađe Hristov mir. Ona nam opisuje dom večne sreće i blaženstva, te se za suze, bol i nevolju nikada neće znati. Ta blagoslovena knjiga uči nas da budemo iskreni, pošteni, umereni u svemu, štedljivi, vredni, istinoljubivi i ispravni. Njeni saveti, ako ih poslušate, učinit će vas vernim saputnicima onih sa kojima se družite. Vaš uticaj će uvek odražavati čistotu karaktera i voditi druge sa pogrešnog puta ka putu pravde. Mislite li da je takav život lišen zadovoljstava i uživanja? O ne, to će biti život prijatnog raspoloženja i pravog zadovoljstva, jer ćete praktično uneti nebo u svoj život, mir u svoju dušu i moći ćete sa psalmistom da kažete: zakon je Gospodnji savršen, krepi dušu. O, kada bi svi mladi mogli da shvate kako je divno predati Bogu svoje srce u mladosti, kako anđeli čuvari rado čuvaju mlade koji se boje Boga i koji ga ljube. Sve takve Hristos zna po imenu i oni svojim primjerom pomažu i drugim mladima da čine dobro. Mladi koji u svom srcu i mislima čuvaju zapise o Božjim opomenama i ohrabrenjima, o njegovim dragocenim obećanjima, zapise iz kojih mogu da se pouče u svako doba, bit će živi kanali istine i svetlosti, blistave zrake sunca pravde, koji su doneli duhovno zdravlje njihovoj duši, oni prenose i na sve koji ih okružuju.